Dobar dan, kanal Bakine kuhinje, dobro došli. Evo danas idemo sa jednim kuvanim jelom. Pokazat ću vam kako najbolje se sve može napraviti knedle za supu. Ovoga puta bit će i recept za supu, znači bit će tu pileća supica, pa ujedno ćemo napraviti i pokazati taj recept za pravljenje knedli koje može biti više načina. Mi ćemo odabrati jedan, sad razmislit ću koji, ja sam sve pravila i svaki put drugačije i uvek je to sve dobro, znači jednostavno kako budete želeli. I sad, da napravite jednu dobru supu pileću, potrebno vam je, znači, najprije pileće meso. To su vam sve, znači, leđa, grudi, može i krilce neko, ovo je sad meni smrznuto ovde. Znači, sve od, evo, znači, sve od pileta koje želite da stavite, vi stavite. Zatim potrebno je šargarepica, normalno neizbežna šargarepa, celer, paškrnat, zatim peršun, koren, onda jedan krompir, zatim jedna glavica mala luka koju možete prepeći na plotni, peršunov list, jedno jaje, zatim malo ulja, bibera u zrnu i bibera mlevenog, zatim začina soli i potrebne 3-4 kašike grisa. To je to što će nam sve biti potrebno, znači da napravimo jednu fantastičnu supu, a ujedno da naučimo i kako se sve može praviti i knedle za supu. Pa krećemo, idemo staviti našu supicu, znači stavit ćemo meso i ušarke ripicu i sve ovo povrće da nam se kuha. Najprije ćemo malo izrendati šargarepicu. Znači, u šerpiju, prije što krenete da bilo što radite, malo šargarepe izrendajte na najsitnije. E sad, mnogi će se pitati zašto sad ta rendana šargarepa na početku. Znači, izrendamo, reći ću vam, i stavimo vrlo malo ulja. Tu sad možete, ukoliko ne možete da ispečete i nemate gdje da ispečete luk, možete da ga naseckate, znači unutra. Ako ne, možete ga staviti i ovako. E sad, da se vratimo na ovu šargarepicu rendanu. Šargarepica rendana kad se malo isprži, daje veoma lepu boju supi. Znači, veoma lepu boju supi, kao kad kuvate staru koku. Znate, ova stara koka, dobro juha, kako se to nekad ranije pričalo. I znači, malo propržite šargarepicu i onda dodate ostalo povrće i sipate vodu. Pazite, samo da vam ne izgori. Sad kad smo vratili meso, sad ćemo se pozabaviti sa pravljenim knedli. Knedli mogu za supu da se prave na razne načine. Izdvojite belance i mutite ga da bude baš čvrsto, znači čvrsto belance, u to dodajete kašiku po kašiku griza, da ne bude mnogo tvrdo i onda kašičicom dodate malo ulja ili već možete i malo masti ako želite i onda stavljate u supu sa malom kašicom. Možete staviti sa belancom, znači belance mutite isto tako u čvršne i dodate vrlo malo ulja i onda to dodajte opet gliz i opet ubacite s tim što se to malo duže kuva. E sad,
svi mladi živite urbano i brzo i dajte što pre da se to sve završi. Evo ja ću vam pokazati recept koji ja vrlo često pravim, jer ja ponekad jako žurim i veoma sam kratka sa vremenom. Znači, pokazat ću vam recept koji je zaista siguran i sigurno nećete pogrešiti, a to je morate imati jednu malu kašičicu masti. Znači, jednu malu kašicu masti. U to ćete dodati jedno celo jaje, znači ne odvajate belance od šumanaca. I sad ćete to koliko se god može izjednačiti. Dodajemo kašiku po kašiku gliza, znači 1, 2, 3, evo 4 kašike. Pa ćemo vidjeti koliko će nam još biti potrebno. Znači, sad ćemo to izjednačiti. Otprilike jedno 6 kašika će vam trebati za ovu malu kašičicu masti. 5, evo, 6,5 kašika sam stavila. E sad, tu možete dodati na vrh noža ili na vrh male kašičice malo praška za pecivo. E sad, mogli će biti sad protiv ovoga što ja pravim, a ja tako pravim, a sad ako se sviđa, ako vam se ne sviđa, vi nemojte, znači pravite drugačije. E, znači, stavit ćemo vrlo malo, eto, vrlo malo, praška za pecivo i to ćemo sad sve fino izjednačiti. Mučimo kašiku. Dodajemo soli, dodat ćemo malo začina, znači sve to po ukusu kako vi želite, tako ovaj svoju supicu i možemo dodati malo bibera. Ja sam zaboravila staviti biber u zrnu ovaj, u supu. Znači kad kuvate supu stavite obavezno nekoliko zrna bibera, nemojte mnogo, ali 5-6 zrnica mogu da idu, ovaj, ne smije se mnogo jer će vam supa potanuti. Evo, to je kuvano, mekano, znači supa se skuvala, dodat ćemo, odnosno to ćemo sad odmah isključiti, dodati pečurni list. I to ćemo poklopiti.